24 godine. Ko se 5 raza zna da pokušamo nešto. Da pokušamo nešto. Dobro, mater uzmet mi jebati. Ne mogu da verujem. Dobro. Ništa. Radili smo, eto. Borimo se. Šljakamo. Šta da radimo? Šta ste reći, nemam pojma. Jer mi sve ispalo iz glavi kad sam ovo uradio. Mnogo vas volim, pozdravljam. Znači, samo šljaka. Ne gledajte zimu, temperaturu, ništa. Samo peglajte. Volim vas serbian, strongman, ima kaciga. Od srca sve.